U svojoj trenažnoj karijeri probao sam mnoge varijante zgibova. Zgibovi s maksimalnim opterećenjem, maksimalan broj zgibova u jednoj seriji i tako dalje. Ali ovo što ću vam danas pokazati, a počeo sam da radim od pre par nedelja, stvarno ubija mišiće podlakta i mišiće nadlakta, pogotovo biceps i brachialis. Pročitali ste naslov videoklipa koji kaže ultra spori zgibovi za čeličan hvat. Dakle, eto, danas sam odlučio da vam pokažem tu varijantu zgibova od kojih će vaše podlaktice i vaši bicepsi i brachialisi da proključaju u toku rada, ali kroz par nedelja stvarno ćete vidjeti vrhunske efekte u snazi, a pogotovo u gripu, u jačini tog hvata. Dakle, kako se radi ova varijanta zgibova? Veoma je jednostavna. Sad, kome je lako da radi bez opterećenja, može da doda dodatno opterećenje. Ja sam dodao 20 kg, pa da vidim kako će to da izgleda sa ovim opterećenjem. Ajmo da vidimo. Izgleda mnogo teže nego bez opterećenja. Vi kako god želite, probajte u početku da radite samo sa sopstvenom težinom, a posle kako budete ulazili u fazon, polako dodavajte opterećenje. Dakle, krenite od 5-10 kg pa naviše. I to vam je to. Dakle, radite samo jedno ponavljanje. Pa šta, malo je? Jedno ovo ponavljanje traje minut i po. Ovo vam je finišerska vežba za leđa i za ruke, najviše za ruke, odnosno podlaktice i mišiće nadlakta. Pošto je finišerska vežba, trebali bi da je radite na kraju samog treninga i to u jednoj seriji, jednom ponavljanju. Ukoliko radite kao ja sa chin-ups hvatom, više ćete pogađati vaš biceps i mišiće podlakta, a ukoliko radite, na primer, sa čekić, odnosno neutralnim hvatom, kada su dlanovi okrenuti jedan ka drugom, više ćete pogađati vaš brachialis i mišiće podlakta. Da. Što da ne, probajte dakle ovu ultra sporu varijantu zgibova. Kao što sam i na početku rekao, postoji milion varijanti zgibova. Sve zavisi dakle šta vi hoćete, ali nije loše da povremeno ubacite i ovakvu varijantu u vaš trenažni program, pa ćete videti efekte. Još jednom, trudite se da radite ovu varijantu zgibova što sporije, 20-30 sekundi dizanja, 5 do 10 sekundi zadržavanja u gornjoj poziciji i 30 do 40 sekundi spuštanja. Radite dakle u jednom ponavljanju, u jednoj seriji na kraju samog treninga. To bi bilo sve što se tiče vežbe, ali nije sve što se tiče videoklipa. Ako se ne snalazite sa treninzima, ako jednostavno ne znate kako da dođete do vašeg trenažnog cilja, možete me uvek kontaktirati i zakazati treninge, možemo zajedno uvek da treniramo, jel?
jer udvoje je uvek lakše da se stigne do fitness cilja. Ako ne možete da dođete na moje treninge, možete da naručite ove kompletne mesečne planove ishrane i treninga. Sve ove planove izrađujem prema vašim ciljevima i potrebama, dakle individualno. A možete da naručite i ovaj trenažni DVD pod nazivom Iron Core, koji je usmeren na razvoj mišića jezgra. Svi detalji u vezi mojih treninga, planova i DVD-a nalaze se ispod videoklipa. Tu se nalazi i moj kontakt. Tako da šta god vas interesuje, bilo planovi, treninzi, DVD ili bilo imate neka pitanja ili nedoumice u vezi ovog klipa, odnosno ove varijante zgibova, javite mi se na koji god želite način, dakle, ili mi pišite ispod videoklipa ili na mail, ili me pozovite, a ja ću se truditi da vam odgovorim u što kraćem vremenu. Uživajte u 1. maju i vidimo se odmah posle praznika.